Sve je okej, sad sam nevidljivo. Kad smo prvi putovali za Paraliju, to sam počeo da vam pričam, da. Letimo mi za Paraliju, ispred nas sede Srbin i Makedonac, Srbin nešto priča, ovaj naš Makedonac kao da, jeste, Srbin priča, ovaj da, jeste. Krene naš Makedonac, njemu nešto priča u fazonu, ja tebe ništa ne razumem. I sad to meni nije jasno. Oni 7 padeža, komplikovan jezik, mi sve razumemo. Kod nas ništa ne menjaš, ne postoje padeži, ništa bre, uživaš. Doduše mi pričamo mnogo brže i svaka druga reč se završava na ta, pa verujem da sve što čuje do nas je to ta. Ja razmišljam kako li izgleda drti tokig u krevetu, a još kad ga majstor ubaci drugu brzinu, ono pa pa užas. Rekao, neću ni da probam, čoveče. Katastrofa je. Što ja jurim ovo? Ali eto koliko su oni bahati, to 7 padeža, to mora da bude kompleksno. Ja kad čujem tako, ja kad u početku nisam njih razumeo šta mi govore, ja se pravio da sam Hrvat. Ja na sve sam odgovarao sa ne. Jeste primetili kako Zagrebčani imaju neku glupovu uzrečicu na kraju rečenice? Uvek kažu ne. Kad dođu u Beograd, kažu, kako mi je lipo ovdje u Beogradu. Ne. Znaš, što to rade? Jebote, nas zajebava ili u čemu je fora? Znaš, kao da pričaš s jednom osobom koja će nešto da kaže, ova druga hoće da je opovrgne, ono, znaš, i ti si iz Beograda, jel da? Ne. Skoro mi je jedna Zagrebčanka rekla, čula sam da imate dobre komičare u Beogradu. Ne. A rekao, jebe mene ova 100%. Možete misliti kakav problem sa samopouzdanjem imaju njihovi muškarci, ono. Kak je veliki. Ne. Isuse, kaj se dogodilo na sinoć, bio si kod tsunamija? Ne. I uvek zovu Isusa u toku seksa. Isuse. Da li postoji pogrešnija osoba za zvati u toku seksa? Pre svega čovjek je umro nevin. Ovi ga zovu, on ne zna šta hoće od njega, znaš ono. Isuse, Isi u fazonu, tata, šta oni hoće od mene? Joj, moje poznavanje seksa je onako poširoko, tata me je spremio kad sam bio mali, dalo mi je najgluplje savete moguće. Ja sam radio sa 40 koleginica. Tata, daj neki savet, šta da radim? Tatin savet, koji dan danas nisam shvatio, je samo neka kisne. Rekao, šta, ko da kisne, mislim, tata, znaš, o čemu pričaš? Ja sam počeo tamo da radim sa 18 godina, aerodromu Čada, o čemu? Samo neka kisne. Rekao, može malo opširnije nešto od toga. Prijateljski seks. A rekao, ovo mi ovo već ima smisla. Ali istina je, ja sa 18 godina nisam imao pojma šta je prijateljski seks. Ja sam mislio to je nešto u fazonu kao, kako su tvoji? Kako ti je majka?